Pozdrav narode i dobrodošli na Learnify tutorial za web programiranje. Danas ćemo pričati o jednoj jako bitnoj temi, a to su CSS klase i upotreba ID-a unutar našeg HTML fajla. Pa da krenemo od početka onda. Klase su ništa drugo do skupovi CSS stilova kojima je zadato neko ime na osnovu kojeg će ti zadati stilovi biti preneseni na HTML elemente. E sad, kako te napravljene CSS klase dodeliti HTML elementu, pitate se? Pa pomoću klasa atributa u HTML-u. Unutar klasa atributa nekog od HTML elemenata možemo navesti jednu ili više CSS klasa. Ukoliko dodamo više klasa, odvajat ćemo ih samo pomoću space-a, nije potrebno pisati zareze ili bilo šta drugo kao separator. Inače, pomoću CSS klasa mi možemo pristupiti svim HTML elementima koji nasleđuje te klase stilove pomoću JavaScripta i pomoću njega menjati dodatno stilove u određenim situacijama. Sve u svemu, verujte mi da ćete klase koristiti nad gotovo svim HTML elementima, jer kao što sam rekao u nekom od prethodnih videa, nije baš poželjno da svi naši, recimo, paragrafi izgledaju identično, jer ih mi koristimo na različitim mestima i za različite svrhe i onda bi naša web stranica izgledala jako prosto i siromašno, jer bi sve izgledalo jako monotono i jednostavno. Upravo zbog toga postoje klase koje omogućavaju da dodelimo određene stilove koje smo upisali unutar jedne CSS klase jednom ili nekolicini ili možda svim HTML elementima. Na taj način mi dobijemo mnogo veću slobodu pri dizajniranju stranice. Jako bitna stvar vezana za klase jeste to što je moguće dodavati klase na apsolutno sve HTML elemente. Možda neće biti moguće da se na određenom elementu prikažu svi zadati CSS stilovi, ali neće biti prijavljeni nikakvi problemi, već će samo taj konkretan element o kome se radi izgledati kao da mu nije dodat stil koji nije podržan. Zanimljivo je to da možemo dodeliti istu klasu različitim HTML elementima. Na primjer, možemo dodati da boja teksta i pozadina bude ista i za heading i za paragraf, i za sliku i za link, ili za bilo koja dva elementa, ili 5, ili sve. Bolje je prodiskutovati o ovome na primjeru. Kao što vidite, na desktopu već imam HTML i CSS fajlove, tako da možemo odmah da krenemo da pravimo našu prvu CSS klasu. Klase se unutar CSS-a definišu tako što stavimo tačku ispred naziva klase. Pa tako, ako želimo da našu klasu krstimo prva klasa, onda pišemo. I onda preostaje već dobro poznat deo, gde ćemo, prateći ista pravila koja su važila ranije, da dodamo stil za naš tekst. Hoćemo recimo da učinimo da nam boja teksta bude bela i da dodamo recimo zelenu pozadinu tekstu. To ćemo uraditi tako što ćemo da napišemo. Čini mi se da ranije nisam komentarisao padding propertije. Znači da je ovo prava prilika da ih ukratko objasnimo, pošto će detaljnija priča o njima biti kada naravno budemo učili CSS, kao i obično. Padding se koristi kako bi se generisao prazan prostor oko sadržaja nekog elementa. Ova priča zvuči poznato, zar ne? Deja vu imamo. Ovo je verovatno zato što objašnjenje za padding je izuzetno podsjeća na objašnjenje za margine, zar ne? Pa jeste, ali postoji jako bitna razlika, po pitanju izgleda bar. Padding određuje prazan prostor između elementa, u našem slučaju teksta, i okvira tog elementa, dok margina određuje prazan prostor između okvira i susednih elemenata. Kada budemo došli do CSS-a, pokazat ću vam, ima mnogo lepih sličica na internetu koje to mnogo lepo objašnjavaju slikovito, pošto slovima imamo ograničene mogućnosti. Nadam se da je ovo bilo dovoljno dobro objašnjenje, čisto kako bismo mogli da nastavimo sa pričom. Dakle, stavili smo padding 10 piksela, kako bi nam površina koju bojimo bila veća, jer bi bez dodavanja paddinga bio obojen samo tekst, bez ikakvog dodatnog prostora. Sad kad smo dodali neke stilove našoj prvoj klasi, možemo da pređemo na HTML file, gde sam već dodao 2 paragrafa sa legendarnim tekstom i jednim headingom. Pa hajde da testiramo našu priču o klasama. Hoćemo da dodamo stilove iz klase, recimo headingu i drugom paragrafu. To radimo, kao što rekao smo maločas, pomoću class atributa. Znači pišemo naš class atribut u otvorenom tagu headinga i drugog paragrafa, a unutar class atributa pišemo ime naše klase, znači prva klasa.
samo što treba obratiti pažnju da se sada naziv klase piše bez tačke, kao što možete da primetite verovatno. U suštini, mi u CSS-u pišemo tačku samo kako bismo definisali, naznačili da predstojeći stilovi predstavljaju stvari deo klase. Upoznaćemo se mi mnogo detaljnije sa sintaksom CSS-a, samo budite strpljivi. I baš zato, mislim da je sada pravi trenutak da vidimo naš novo stilizovani tekst. Da li sam zaboravio da snimim stilove? Ajde sad. I kao što smo očekivali, imamo bela slova sa zelenom pozadinom na našem headingu i na drugom paragrafu, dok je prvi paragraf ostao nepromenjen. U principu nema ničeg posebno novog, osim samo koncepta da možemo dodavati grupe stilova na samo određene elemente koje mi želimo. S obzirom da je tako, sada možemo preći na ID-eve. Upotreba ID-a nad HTML elementima omogućava da se pristupi samo tom jednom elementu koji želimo. I tom elementu se pristupa putem zadatog ID-a. Recimo, u JavaScriptu se HTML elementima pristupa preko ID-a ili preko klase, u većini slučajeva. ID selektor koristi ID HTML atribut, kako bi selektovao određeni element. ID elementa bi trebalo da bude jedinstven u okviru fajla, kako bi se ID selektor koristio za selektovanje samo jednog jedinstvenog elementa. Kako bi zadali stilove za naš HTML element sa određenim ID-em, koristi se taraba ispred imena ID-a. Isto kao što se za klase koristila tačka. Ostatak priče je gotovo identičan. Pa hajde onda da za naš prvi paragraf dodamo neki stil pomoću ID-a. Prvo ćemo unutar našeg style fajla da dodamo tarabu i ime našeg ID-a. I to će recimo biti prvi ID. Jako kreativno. Sada možemo da zadamo da tekst bude centriran desno i da boja slova bude plava. Pa da bi to postigli pišemo color. I sada nam preostaje samo još da dodamo ID našem paragrafu, tako da prelazimo u naš HTML file i u otvorenom tagu našeg prvog paragrafa dodajemo ID atribut, a za ime stavljamo prvi ID. Jako je bitno da se imena poklapaju, inače neće biti pronađen stil. I da, imena klasa i ID-eva ne mogu počinjati brojevima, samo hint. Tako da, hajde sada da pogledamo da li je ovo bila uspešna misija. Dobro je, naš prvi paragraf je na desnom delu stranice i slova su plave boje. To bi bilo to za danas, narode. Današnji video je bio izuzetno bitan. Ovo što smo danas učili ćete koristiti svaki, ali apsolutno svaki put kada budete pravili web stranicu, koliko god ona bila prosta ili komplikovana. Tako da vam toplo preporučujem da se potrudite da razjasnite sebi sve nejasne pojedinosti ove teme. Naravno, ja sam uvek tu, postavite u komentarima pitanja koje imate, rado ću se potruditi da pomognem. I kao i obično, pozdrav do sledećeg viđenja.